malo smo duže čekali, ajmo malo Šečerko. Evo već glavni sudija Admir Osman Karahmetović i ovaj daj meni Garonja, da malo navedete jednog i drugog vodača što se tiče ove borbe. Pite od, od prike, jel? Od pite, ono što se nije uspio uhvatit sa zečom od čita. Može, može, Admir, evo i ja dajem upustam, jer ovo to se čuje. Pa čujemo se dovoljno, ako ne, da ja malo i pjačam još. Ti još mesa. Ako ne, a prika je oba pogodio sad. Ali ja mislim da se dobro čujemo. Tato je putala pogodio. Ja, ja, ja. Ne znam, ja sam jes. Jes, jes. Ja, jes, jes. Drugo. Ja što dobar im je za širi se. Od pečenja rezance do pravnika. Kad pogleda na internet, odmah odmah ima odmah prijatelju moje. Ali eto, sretno nađe, sretno posao. Dobro, to te lijepo pripremiš, je tako, Amiđa? Sva je prašina u njemu. Azmire! Ajmo, momci, ajmo, momci. Ajmo, momci, jedno i drugi, slušajmo sudiju. Zna se, dva minuta, tako je. Zna sudija, reči je čitno. Ja pratiš to, ej. Ima i ono, nerešno, ili tako? Dva minuta daje Admire da dođe do kontakta, da dodira. Malo pokušajte namesti svoje bikove. Da dodire na borbu. A Lucijana tisto, nagođe. Ovo sam ja, ovo je sam. Lagano i približite jedan i drugi. Još malo, još malo, obostrano, obostrano, jer mi smo pokušali. Ajmo neko je stavio na Hođića, lagano. I jedan i drugi, obostrano. Bar vredi pokušati lagano. Ništa je rad. Nešto se vidi, nešto ne vidi, što je ovim ja.
Garči i Šečerko, čujem od Minja, zovu Garči, Šečeri, Osmanoviće Šečeri. Sve daje od sebe. Sve daje od sebe. Up, gotovo. Ali šećere! Oba dobra. Evo vidim upute jednog i drugog tabora, malo se udaljite, a možemo li mi aplauz još jedan na glavu za obranu publiku? Ma zaslušuje oba bića! Gledamo tešku borbu, ajmo momci! Crni ječi! Evo kore! Ne kladim se, neće. Neće, kladim se, ne kladim se. Kop ćemo po pivu. Daj nam kola barasko, da pričemo. No, ne sam pričemo. Dola nam, da što vidimo. Dola je očeo. No, čip. E, gdje? Čeva, čeva. Da, oče imam pivu. Oha, su samo snima! Evo šta pričemo! Aj, Šečerko! Ima bolji rog, bolji. Oba dobra. Garo. Šečerko. Dani. Dobro je se izvuku. E, neki pobjedi sa kao vrijedni rok. Ode braće i Drizoviće i Samira Hođića. Odmah je nije išće po, šta mu je dao ono? Nije, drugo rojta daje. Ja, osjeti kilama ga tare. Nehaj. Ga tare ga kilama osjeti. Govit će ga ovaj ovo vrat. Prevrnit će ga. Vratom će ga slomiti ovaj. Prevrnit će ga. Ode Šećerko na leđa. Ode Šećerko na leđa. Ode će onaj će crni put bol snagu. Dok on postavlja vrat, osjeti da je vrijednja. Evo. Da li će ovdje kondicijona strana se izvuku sad. Što se tiče ove borbe ovog fara. Čimu daje, bravo. Što se tiče ovoga Mehdana. Dobra borba ovo je. Odvodi. Lijepo je čuti da li malo koji komentar razmijenete, da svoje mišljenje da date o ovoj borbi. Pitat je pamet na zemlji. Što se tiče ove borbe, što se tiče do sada borbi, ova Korida danas je sigurno zadovoljavajući osim odoga i sigurno ima se što raditi, goni, goni sada. Sada u Šečerko napada, ne da se goni, ne da će li ga ovo ne izdržati, da će li ga ovo ne izdržati. Goni, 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 goni. Goni, goni, goni.
Šečerko! Čuče je pobjedio!